Regalac 100% lud. Šta je to? Voliš ti opusti? On 100% lud. Ajde. Šta? Kako znaš? Lepo. Lepo. Ne znam ništa Šta da da ne radi. padneš u kukavu? Nemoj tako da kažu. Znaš šta zna? Znaš šta zna? Samo da nađe devojku, samo to. Hvala Bogu. Znaš šta? Pa i to neki... Ukucaj samo na Face Darko Živković da vidiš te kak je on bio radi devojke. Sve zapažen. Pustim kartu da ukazuje. Andiamo. Vedo se tira qui. Budi miran, srećamo. Nemoj se tako. Ajde. Ugasi? Evo te. Nemoj se bavati. A ugasio sam. Prijavi si se, brate. Će boj pa To mi se gleda.